Srbija pripada Evropi istorijski i civilizacijski i ekonomski, a uskoro ćemo i našu infrastrukturu dovesti u nivo kakav imaju zemlje zapadne Evrope. Naše strateško opredeljenje je pristupanje Evropskoj uniji i to se nije promenilo i neće se promeniti i zaista jako puno radimo na tome da što pre postanemo članica Evropske unije. Evropska unija je i glavni ekonomski partner Republike Srbije. Glavni partner u investicijama u infrastrukturu. Juče smo bili na otvaranju jednog veoma važnog projekta, autoputa Niš-Priština, autoputa Mira. Institucije Evropske unije su nam dale velika bespovratna sredstva kako bi realizovali taj projekat i na tome im se zahvaljujemo. Danas smo pričali o drugim projektima, najviše o železničkom koridoru 10, pre svega o delu od Beograda do Niša. Vrlo brzo krećemo da realizujemo i taj projekat. Pričali smo o velikim grantovima, odnosno o bespovratnim sredstvima koje će institucije Evropske unije nam obezbediti. Pričali smo o postrojenjima za prečišćavanje otpadnih voda, kanalizacionoj infrastrukturi, kolektorskoj infrastrukturi, ekološkim okolnostima i kako mi moramo da te projekte sprovedemo i tu dobijemo zaista značajnu bespovratnu pomoć od naših evropskih partnera. I samo bih želeo da se zahvalim njegovoj ekscelenciji na zaista velikoj podršci, na iskrenoj podršci i ja se nadam da ćemo uspeti da uzvratimo i da realizujemo sve ove projekte koje smo zajedno započeli ili koje ćemo započeti u narednom periodu.